Bićeš maturantkinja Akademije Vert. Ja sam napravila raspored. Raspored za tvoj život. Sat u danu, dan u nedelji, nedelja u mesecu, mesec u godini, godina u tvom životu. Ništa ne prepuštam slučaju. Ne, evo me ovde, gore! Ti ćeš biti divna odrasla osoba. Hvala ti, mama. Samo sam htela da ti vratim crtež. Nije ti se dopao? Ne, jeste. Nekada davno bio je jedan mali princ. Živao je na planeti koja je jedva da je bila veća od njega sama. Mislio sam da nikad neću naći neko ko će hteti da čuje moju priču. Molim te, natrtaj mi ovdje. Šta je dečak radio u pustinji? Nije bio ni pomena o životu na drugim planetama. Na asteroidu. Asteroid B612. Wow! Taj mali princ, on je jako voleo zalaske sunca. Jesi li završila domaći? Nisam baš. Našla sam druga. Ako budeš učila i striktno poštovala raspored, moći ćeš malo da se igraš sa novim drugom. Idućeg leta. Pogledaj, pojavile su se zvezde. Zdravo, dođi da se igraš sa mnom. Ne mogu da se igram s tobom. Nisam pripitom. Ali ako me pripitomiš, onda će mi jedan drugi biti potrebno. Ti ćeš za mene biti jedini na svetu. Suština se očima ne može videti. Kada kusne čas za odlazak, morat ću da odem sam. Da li ti znaš da voziš avion? Polećemo! Više nisam sigurna da želim da odrastam. Nije problem odrastanje, nego zaboravljanje. Mali princ. A ti ćeš biti divna odrasla osoba. Uskoro u bioskopima.